Pozdrav svima, evo nas danas u jednom reviju gdje ću vam predstavljati Jandira 7R kojeg je radio Ago Modding. Naime, ovdje se radi o ovom prednjem redu Jandira gdje su evropske verzije i tamo pozadi su američke verzije. A ovdje je po meni najlepši, znači sa širokim gumama i tegovima pozadi i aginim Eizima s tegom. Ali da krenemo mi od nečeg bitnijeg i važnijeg, a to je ovo. Znači, možete da birate između 4 modela. Razlika je svuda u konjaži i u rezervoaru, koliko ja znam. Inače nemaju nekih drugih razlika. Da vam sad ne pokazujem zbog konjaža sve, evo pokazat ću čisto ovaj. Znači, od napred možete staviti, znači, standardan da nema ništa, to ću vam pokazati kako izgleda, roll bar i prednju hidrauliku. Možete da stavite front loader, možete da mu stavite motor od 230 konja, 260, 280, standardne gume, široke gume, Michelinove gume i duple zadnje gume i ove gusenice na tu evropsku verziju. Dakle, na sve te gume možete staviti nikakav tag. Možete staviti unutrašnji tag od 605 kg, spoljni tag od 410, 820, 1012 kg. Menjač možete običan, znači default power shift, default vario, default CTV i old. I možete ga isključiti nikakav, znači, da koristite, ali on to ne preporučuje iz razloga što sam primetio da kada tako kupim bez kao tog transmissiona, menjača, zabaguje mi igra. Sad ne znam da li je to do možda neke verzije Gearboxa ili bilo čega, to sam dobro da vam kažem, mod je kompatibilan sa Gearboxom i bilo bi dobro da koristite Gearbox, je lepo, stvarno radi i stvarno je baš lepo namešteno na ove traktore. Ali ne morate, i more realistik je potreban da bi mod radio perfektno, ali možete i bez njega, samo što onda to ne savjetujem iz razloga što traktor malo poskakuje onda po neravnom terenu i čudno se ponaša. Dakle, to je to što se tiče evropske verzije. Skoro je slično sve i kod američke verzije, jedino je razlika u gumama. Imate li standardne gume, to su jako uzane, onda imate duple zadnje gume, duple zadnje gume široke i uzane gume i prednje i zadnje, ali duple. Znači, isto možete tegove stavljati iste kao i na evropskoj verziji i razlika je u konjaži. Evo, u ovoj manjoj verziji, što se tiče rezervara, je, mislim da koliko je pisalo rezervoar, da ima od 524 litre, znači imate od 200 konjskih snaga i od 215, ništa više. Ova druga verzija ima od 230, 260, 280. Uglavnom je razlika, znači samo eto u gumama, kao što možete vidjeti ovdje na izgled su svi isti, znači samo je malo razlika u gumama i u nekim drugim stvarima. Ovo je jako jedna lepa verzija sa Michelinovim gumama i zadnjim full tagovima. E, ovo je kada stavite standardnu verziju, znači možete da kupite John Deere tag. Tag od 1047 kg. Ovo su Eizimas John Deere tagovi. Možete staviti standardni, to je ovakav mali samo. I možete da mu dodate ovaj ekstra težak tag, ovaj veliki od napred, i onda to izgleda ovako kao što je na ovom modelu. Po meni je tako nekako najlepši, ali to nije ni bitno. Sad vidite, ovo je evropska verzija sa duplim zadnjim gumama i ja sam na nju stavio ovaj roll bar od napred, znači da imate zaštitu za masku kada radite nešto, na primjer, sa ovom kašikom. E sad, kad smo kod kašike i ovog front ladera, imate poseban John Deere front lader za ove John Deere. Zatim imate ovo za palete kašiku, onda imate
ovo za bale, imate ovu standardnu kašiku i imate ovu kašiku sa ovom prednjom pataljkom. Što vidite kako je jako lepo urađeno. Da napomenem, pogledajte ovo. Lepo je front ladder povezan sa ovaj kao Dynamic Hosom, vidite kako ovo lepo izgleda. Ovo je to verzija sa ovim gusenicama, isto ekstra dobro izgleda, pazite joj. Znači čak i na ovu verziju možete staviti tegove koliko ja znam. Ovo je verzija sa širokim gumama zadnjim ili standardnim. Ne, ovo je verzija sa standardnim gumama zadnjim, ali sa tegom. I ovo je znači blank verzija bez ikakih modifikacija, bez ičega, znači ako kupite, znači bez ičega da dirate, kupite ovakav model. Znači ovako izgleda. E sad pređemo na ove američke verzije. Ovo je američka verzija sa standardnim gumama, ali dodat tag pozadi. I stavio sam roll bar od napred, čisto da vidite kako to izgleda. Ovo je standardna verzija bez tagova sa prednjom hidraulikom. Jako lepo izgleda, jako mi se sviđaju ove gume njihove. Dalje, ovo je verzija sa uzanim gumama, prednjim i zadnjim. Pazite kako to lepo izgleda. Ovo je verzija sa zadnjim duplim gumama, po meni je to ista verzija koji je ova europska, mislim deluju isto, nema neke razlike. I ovo je verzija sa zadnjim uzanim gumama. Američka naravno. E sad, tu možemo da vidimo razliku u hidraulici kod ove američke verzije i kod ove evropske verzije. Što se meni malo ne sviđa ova američka verzija, ali ne znam iz kog razloga je to njima ovako namješteno. Ali nije ni bitno, ja ću vam pokazati nešto što evo, oni mogu s polja da urade. Dakle, s polja može da se ovdje ovako otvori hauba. I može da se sklopi hidraulik s polja na IC. Dalje, može da se, mislim da se to radi odavde, da. Evite, ovdje možete da sklopite žmigavce. Evite, ovako, ova verzija nema, ali dok imate šire gume, onda imate i ove ovako žmigavce. Meni to lepo izgleda. I možete otvoriti znači, vrata s polja. Što je baš super. I ajde da vidimo šta on može od IC-a unutri. Ali pre nego što dođemo do IC-a, pogledajte šta može na levi klik miša, znači možete kontrolišete levi retrovizor. Nisu mi uključeni retrovizori po dešavanjima, ne znam s kog razloga zaboravio sam da uključim, znači možete da podešavate kako vama štima. Na desni klik desni, isto podešavate kako vama štima. Na kuglicu miša podižete kameru unutri, gore, dole. Na broj 5 ili 6 pomerate kameru levo ili desno. I na numpad podeljenog puta, kako god, možete napred, nazad kameru da udaljavate ili približavate. To nije toliko ni bitno, bitnije je nama IC. Dakle, na IC ovaj traktor može mnogo, ali ja ću vam pokazati prvo, to jest da čujete prvo zvuk. A sad ću ovaj model namjerno upaliti sa gearboxom da vam pokažem zvuk kad se pojačaju obrtaji. Ma, nešto lepo. Kotaću vam, malo ću ga i voziti, čisto da vam pokažem kako lepo radi kad se vozi. Pokazat ću vam kako zvuči i u radu, ali da mi pređemo na IC iznutra. Dakle, na IC iznutra možete da, morat ću malo da se spustim. Možete da ga upalite i ugasite, možete paliti svetla,
da odaljavate i približavate sebi volan, da palite žmigavce, da otvarate vrata i odmah čujete kako vrata, kad se otvore čuje se jači zvuk, što je standardno sve lepo urađeno kod agilnih modova, i kad otvorite, otvorite vrata, upali se svetlo. Možete spustiti ovo suvozačevo mesto, podignete, možete otvoriti zadnji prozor i se odmah čuje glasniji traktor. Dalje na IC, ja ću se malo približiti vama da vam pokažem bolje. Ovdje na kontrolnoj tabli, znači možete aktivirati nešto što je nazad zakačeno, otvorite ovaj kompjuterčić da aktivirate nešto što je napred, da ovo je, da spustite, ovo je nazad, a ovo je napred, znači ovdje napred, a ovdje nazad nešto spustite. Ovdje aktivirate nešto što je na kardanu zakačeno. Ovdje su prednja radna svjetla, ovdje su zadnja radna svjetla, ovdje palite vuče i ovdje palite sva četiri žmigavca. Kad ćemo ići po žmigavce i toga, evo vidite baš kako sjaju sva svjetla. Noću je ekstra, znači skoro obuhvati sve video, ceo video krug, znači oko traktora, i vidite kako su svjetla gore poređena. Tako da svaki ugao je obuhvaćen, nema šta da ne vidite noću. Sasvim je lepo to urađeno. Šta bi mogao dalje da vam kažem? Pa bolje ništa nego da krenemo mi na test da vi vidite kako to lepo radi. Evo malo ćemo snimiti iznutra dok ga vozim. Kako ima dobar zvuk samo kad se zaleti po tom vrhu. Nešto lepo. Probat ćemo ga i u radu sa jednom rotobrljačom. Čisto da vidite kako se pokaže na IC da može da se lepo upali i spusti hidrolika. Da, to sam se sad osjetio. Evo, na IC s polja možete podići i spustiti hidroliku, ali kad ste znači unutra u traktoru, onda znači stisnete shift, otvorite IC i ovo, to se zbog kažem, znači dynamic pulse na ovom traktoru funkcioniše perfektno i na prednjem delu i na zadnjoj hidrolici, to jako lepo radi. Ne bih vam preporučio da jako brzo vozite traktor i da skrećete kada ga koristite, ako koristite more realistike, jer će vam bukvalno traktor proklizati, proletit ćete napred. Evo ne bih savjetovao. Sva podešavanja što tiče gearboxa za ovaj traktor, znači CTRL i tačke pored slova L i dobijete sva podešavanja što se tiče gearbox, možete sve da podesite kako vam štima, kako vam odgovara i da lepo traktor radi. A sad ćemo da ga testiramo u radu sa rotobrljačom. Pazite, sad ovo sam zaboravio da vam pomenem, ali isto jedna bitna stvar, jako lepo izgleda. Kada se upali traktor i kada podižete nešto hidrolikom ili bilo šta radite sa njim, a ako radite sa gearboxom, mislim da samo sa gearboxom, ako ga ne koristim onda se to ne pomera, ovaj mali ručni gas, gledajte sad ovo. Interesantno, evo. I odmah se i čujete kad pomerate na hidroliku nešto i traktor radi jače. Tiže obrata, to mi se jako sviđa, to da sad još nigde nisam video i ono je interesantno. Evo nas sad na testu, sad ćemo rasklopiti ovo, ubrzat ću video jer se jako skoro rasklapa.
E sad, evo da vidimo iznutra. Da, prebacimo traktor. E, to me je zanimalo, to ću sada da pomerem. Pomera se ipak ovaj mali ovaj gas kada ne koristite gearbox, znači ipak ga ne morate koristiti. Evo da vidimo. E, ovo sam čekao. Sad čujete ventilator koji se upalio kad se traktor jako zapalio. Bar evo tako nešto da se upali, jer se ne čuje stalno nego samo ponekad. A čisto sumnjam da mene čujete koliko to glasno radi. Znači zbog toga malo utišati igru. Mada čujete me vjerojatno sam kad sam ušao unutra, nije ni bitno. Uglavnom. Na IC ćemo da spustimo. Opa, spustimo prednju, zadnju hidroliku i upalimo. Ovako vidimo. Vidite, traktor perfektno radi, nešto lepo od traktora, jako se meni sviđa. Pogledat ću još malo i ovu američku verziju, čisto da to ima malo zaljubljenika u te američke traktore. Evo se ovom vrtu odeljač će spremiti ovu njivu, pa će onda sa sejačicom kukuruz i sa onim američkim džendirom. Verzijom džendira posjeti ovu njivu, čisto da vidite kako to izgleda, a ovo po meni jako lepo radi, jako mi se sviđa. Milina jedna. Ovako imate veliko ovo gledišta. Možda malo nije realno, ali to ti izgleda. Sve u svemu, sad ćemo pogledati u američku verziju. E, a sad ću vam realizovati kako to stvarno on lepo izgleda noću kad upali svetla, standardna, zadnja i kad upali sva. Kao što sam rekao, obuhvati video krug od 360 stepeni oko sebe, znači možete sve da vidite, jako lepo izgleda. Evo vidite kako radi žmigaljci na toj američkoj verziji. Kad se ti otvore sa strana, ovo jako lepo izgleda, jako lepo funkcioniše. Da vam ja ne pričam tu puno. Uglavnom, imat ćete u opisu klipa download link američke verzije, evropske verzije, onih prednjih tagova, gearboxa, more realistika, tako da nemate šta da brinete, sve će vam biti tu, ništa ne može da vam izostane. Sve što vam treba, kažem, ja to stavit ću u opisu klipa. Ovim putem ću se izviniti jer nisam u stanju da vam dam poklon na 1200 subscribera koji sam obećao kad sam dao onaj ciklon, iz razloga što nisam stigao da završim mod, to jest ta dva moda nisam stigao da završim do kraja, pošto ste jako brzo, to jest nenormalno brzo skupili toliko sumu subscribera, ja sam mislio da će to ići dosta sporije i dosta, da će biti dosta duže vremena, da će mi dosta duže vremena trebati da skupim taj broj, ali pokazalo ste da jako brzo napredujem. Evo, neki dan mi je stiglo obaveštenje da je 200 subscribera za nedelju ili dve, mislim da je 200 subscribera došlo. Ja sam neki dan video da kada sam objavio onaj ciklon u roku od dva dana, ja sam dobio 100 subscribera. To je bilo za mene nezamislivo da za dva dana mogu da skupim 100 subscribera, jel? Pre je to bilo jako teško, ali vidim i sam da
da je to sada jako, jako lako. Posebno kad se ja trudim da svaki dan izbacim po video, vi se trudite da šerujete naš kanal i naše klipove. To se jako primeti, tako da nemojte mi zamariti, nećete dobiti eto modni 1200, podelit ću na neki drugi veći broj, pošto jako brzo skupljam te subscribere, znači bilo koji veći broj kad se skupi, meni je nebitno, ja kad završim mod do kraja, ja ću vam podeliti, to ništa nemoj da se brinete, nego čisto da kažem da ne ispadnem đubre jer sam najavio da ću dati mod. Uglavnom, toliko o tome, vidimo se neko od narednih epoha.